Niška opozicija protestom je sinoć ispred gradske izborne komisije zatražila raspuštanje izbornih komisija u gradu, ponavljanje izbora i da izbore nadgledaju međunarodne institucije. Ova izborna farsa se nastavlja. Normalno tražimo kao ozbiljna i odgovorna opozicija da se ovi izbori ponište ne samo na opštini Medijana, nego da se ponište na ukupnom nivou, kad je Niš u pitanju. Tražimo da se opštinska i gradska izborna komisija promene i tražimo da dođu međunarodni posmatrači. Ovo je đavo odneo šalu, ovde se neko ozbiljno igra voljom građana Niša, ovde se neko ozbiljno na kraju krajeva igra vatrom. Okupili smo se pre svega večera za pokažemo da ima ko da se bori za demokratiju u Nišu, želimo da odbranimo glas svih naših sugrađana i nećemo toga odustati. Zabrinuti smo uopšte za regularnost izbora, sve ove nepravilnosti koje nam se dešavaju, 70% Nišlija na neki način glasaće ponovo da li na opštinskim, republičkim ili gradskim lokalnim izborima, zbog toga smatramo da je neophodno ponoviti sve izbore u Nišu na svim nivoima. Mi smo govorili da se radi o organizovanom kriminalu, o organizovanoj krađi narodne volje, da nažalost je večeras tužan dan za naš grad, ako znamo da smo pre 20 godina na ovom mestu branili istinu, pravdu i poštenje i demokratiju u našem gradu, evo, posle 20 godina se istorija ponavlja. Predsjednica Gradske izborne komisije Jelena Žarić-Kovačević kaže da nema komentara na ove zahteve opozicije i dodaje da je sve rađeno po zakonu. Nemam komentar na njihov zahtev. Gradska izborna komisija je utvrdila nepravilnosti koje su po zakonu takve da kao posledicu povlače za sobom ponavljanje izbora na ovim biračkim mestima na kojima su danas izbori održani. Što se tiče opštine Medijana, nemam komentar apsolutno ni na rad opštinske izborne komisije, a da budem iskrena, ne znam tačno ni šta se desilo jer sam u Gradskoj izbornoj komisiji imala danas suviše posla. Predsjednik izbornog štaba SNS u Nišu Zoran Perišić odgovara opoziciji da je najbitnije poštovanje zakona i poziva ih da kažu gde su i koje nepravilnosti primetili. Pa ja predlažem za početak, ja znam da njima to teško pada, ali poštovanje zakona. Znam da pojedini od njih da im se kosa na glavi digne kad se pomene zakon, ali predlažem poštovanje zakona i pošto pomenju poništavanje izbora, da vidimo gde je to, gde su prijavili nepravilnosti, gde se, na kom biračkom mestu se pokazalo da je bilo koji Srpske napredne stranke učinio nešto što se protivi izbornom procesu i izbornom pravu, pa da vidimo onda na osnovu čega mogu da traže poništenje izbora. Ako je poništenje izbora glas ulice, mi smo spremni da slušamo glas zakona, a ne glas ulice. GIK se noćas nije oglašavao sa procenama konačne izlaznosti i rezultatima glasanja.